Ukoliko tvoja limfa konstantno stoji, tvoj metabolizam je sigurno mnogo len. I možda nije toliko važno da brojiš kalorije, da paziš na ono šta unosiš u organizam, koliko je važno da i pored svega toga paziš na to da pokrećeš limfu svakodnevno, a posebno u predelima stomaka. Zdravo, dragi moji, i dobrodošle u još jedan novi, veoma zanimljiv video. Snimila sam vam već jako mnogo videa o limfi i napravila sam jednu playlistu, dakle svi videi na ovu temu vam se nalaze tamo i u opisu videa ćete pronaći dakle link koji vas vodi do te playliste. A ono što želim samo kratko da navedem i što uvek navodim, a tiče se limfe, jeste to da limfa nema svoju pumpu kao srce i mi joj moramo pomoći da se pokreće. Ona je veoma važna za proces same detoksikacije organizma. Ona ne vrši detoksikaciju, ali vrše jetra, bubrezi i creva. Ukoliko mi pazimo šta unosimo, brojimo kalorije, ali se prosto ne krećemo, ne pokrećemo svoje telo, ne pokrećemo svoju limfu, onda ne možemo ni da očekujemo baš neke tako sjajne rezultate što se tiče kilaže i samog metabolizma. Zato je važno da svakoga dana pokrenete svoj limfni sistem u nekom laganom ritmu. Ja sam zbog toga napravila online program Limfna vitalnost kroz pokret, dakle podmlađivanje kroz pokret i još puno više od toga. I ovaj program se nalazi na mojoj platformi u Balansu, više o tome u opisu videa i taj program konkretno sadrži 7 časova za svih 7 dana u nedelji koji traju samo 10 minuta. Ja lično smatram da je početnicama dovoljno i 10 minuta za pokretanje limfnog sistema i da će i to napraviti ogromne promene. Zato što ne treba da zaboravimo da se limfni sistem mora svakodnevno pokretati. Što se mene lično tiče, moj savjet vam je da pokrećete limfu najviše u jutarnjim časovima. Tada je metabolizam najviše spreman da sarađuje. A što se tiče samog metabolizma, ono što je veoma važno jeste da u jutarnjim časovima zagrevamo naš stomak. Da li ćete unositi toplu vodu kao ja, da li ćete raditi vežbice koje će zagrejati stomak, vežbe disanja takođe na vama je, samo se trudite da u jutarnjim časovima nikako ne pijete hladne napitke, da ne mešate, toplu i hladnu hranu kao što je burek i jogurt. Ja znam da volite, ali nemojte baš u jutarnjim časovima, nije dobro za metabolizam jer će varenje stati, energija će da stagnira i creva će se ulenjiti. Hajde mi danas da zajedno uradimo nekoliko vežbica iz mog online programa za limfnu vitalnost kroz pokret. Ja vam samo pokazujem vežbice, to ću vam naglasiti, a vi za vođene časove dođite na moju platformu. Ja bih počela iz stojećeg položaja, idemo na noge lagane. Znate da ja volim da počnem čas ovako. Ajmo najpre da idemo sa prstiju na pete. Idemo nekoliko puta, prsti, pete, prsti, pete. I ovo može da vam bude neka rutina za jutro. Odlično. Može i za večer, može i u sred dana. Fokusirat ćemo se danas najviše na predeo stomaka. Super. Ponovit ću vam da vi možete da uradite ove vežbice koliko god puta želite, a da ovaj video ne traje 100 minuta, ja ću vam samo pokazati kako se izvode i podsjetiti vas da dođete na platformu u Balansu i da probate vođene časove na raznorazne teme. Odlično. Umirimo se za tren. Super. Uzmemo dlanove. Protrljamo nekoliko puta, noge su nešto šire od širine kukova.
Sada ćemo samo malo blago promasirati predeo stomaka. Vi možete skloniti majicu i onako promasirati kako vam bude udobnije. Dišemo. Odlično. Pa možemo jedan dlan na predeo želuca, drugi na donji stomak. Super. Pa se ponovo vratimo i tako ponovimo nekoliko puta. Dakle, cilj je da zagrejemo stomak. Super. I onda polako idemo u centar. Odlično. I to vam je neka, da kažemo, druga vežbica. Hajmo sada udah ruke prema gore i polako. Noge su, da kažemo, nešto šire od širine kukova ili u širini kukova. Kako vam je lakše? Dišemo i ne žurimo. Odlično. I onda polako idemo u centar. Znači vi ponovite koliko god puta želite. Prijeđemo dole u sedeći položaj. Dakle, sledeću vežbu pažljivo izvode one osobe koje imaju problema sa lumbalnim delom, sa kičmenim stubom. Ako je, dakle, reč o tome, onda možete ovako izvoditi ovu vežbicu. Ako nije, probamo sada da podignemo noge prema gore, jedna noga preko druge. Idemo samo nekoliko puta. Desno, levo. Super. Ako vam treba, naravno, možete se zagrejati pre ove vežbice. I onda polako u centar. Super. Sledeća vežbica, veoma lagana, ili bolje rečeno položaj, jeste kada je jedna noga na prostirci, drugu privučemo prema sebi i napravimo jedan lagani twist u desno. Dakle, uvrnemo se koliko možemo i dišemo. Sad da malo objasnim i ove položaje uvrtanja. I možete naravno vratiti se u centar pa se ponovo uvrnuti. Dakle, svaki put kada se mi uvrnemo, možemo to zamisliti recimo kao kada cedimo spužvu. Tako se tada i cede, da tako kažemo, naši organi. Vrši se pritisak na organe, pojačava se cirkulacija i to je izuzetno dobro i korisno za proces detoksikacije. Odlično. I ponovimo naravno i sa drugom nogom, samo uvek pažljivo. Super. Dišemo i vratimo se polako u centar. Vi radite onoliko koliko želite. Ja vam samo pokazujem, moram to da naglasim. I prelazimo na sledeći položaj. Jeste položaj za opuštanje ili položaj deteta. Kako se izvodi? Tako što spojimo palčeve, uzmemo udah i polako prst po prst idemo prema dole. Probamo da se spustimo na čelo, zatim se podignemo ka gore i onda prst po prst ponovo idemo prema gore. Pa ponovo prst po prst prema dole i prst po prst prema gore. I naravno, ako možemo, spojimo kolena i skroz spustimo grudi i čelo na prostirku. Grudi su na butinama. Ostanemo ovako u položaju i dišemo duboko. Ako imamo jedan blok, možemo ga podmetnuti ovako i smestiti čelo i dodatno se opustiti. Odlično. I onda polako idemo u centar. Dakle, ovo je sada samo pokazivanje kako se izvode vežbe i položaji. Dakle, vi napravite sebi prosto neki ritual, odredite koliko minuta ćete izvoditi koju vežbicu i budite uvek nežna prema sebi, lagano radite položaje i vežbice i
Nadam se da ćete primetiti neke zaista kvalitetne rezultate što se tiče samog metabolizma i podsjetit ću vas da vam je tu uvek dostupna moja platforma na kojoj od prvog minuta do poslednjeg radimo zajedno vežbice u nekoliko ponavljanja i sve je mnogo interesantnije nego ovde na kanalu, tako da razmislite o tome. Imamo ovih dana i neki odličan popust, tako da sve o tome u opisu ovog videa. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan i da ćete imati odlične benefite. Vidimo se u nekom sledećem. Ćao!